morate raditi ono što vam kaže pamet, što donosi dobro vašoj porodici, glasati za ono što donosi dobro vašem selu, vašoj opštini, vašoj državi, vašem narodu. Pa ako je to što se zove dobro, Srbija na zapadu, a vi biste u srcu voljeli da bude negde na istoku, da bude u Rusiji, onda kažite srcu da ga nećete slušati, da ćete slušati svoj razum. Ja toliko i još nešto na kraju. Ja vas molim da kad dolazite u Beograd, svratite da ode Cigan. To mi odmah uđete da nemate ni šina, molim vas. Šina! Naći ćete to s leve strane jedan skromni drveni krst na još neobeleženom grobu, a na krstu piše Dragoljub Mihajlović. Ponesite po struk cveća, ponesite po jabuku iz vaših voćnjaka, ostavite je pred tog krsta, toliko Draža zaslužuje i toliko, bar toliko